Anđela Đuričić pred početak emisije nominacije probudila je Zvezdana Slavnića i pokušala da ispravi situaciju zbog svađe kao je nastala posle večerašnjeg sastanka. Pošto Anđeli nije polazilo za rukom i od Zvezdana je dobijala samo odbijanje, ona je pokušala Anu Spasojević da ubedi da napusti spavaću sobu kako bi imala više privatnosti. Ana je to odbila i samo između njih stavila medveda. Pusti me na miru, ćuti i pusti me, nemoj da mi objašnjavaš. Pomeri se, je li ovo moguće, ponavljao je Zvezdan. Ona je i dalje nastavila da kuka i moli za opraštaj. Anđela se popela Zvezdanu na glavu pa mu tražila novu šansu. Pusti me na miru, pusti me na miru.